Razvoj privrede, na stotine teretnih vozila koji dnevno prođu kroz opštinu Stara Pazova i činjenica da u ovom delu Srema ima preko 30.000 registrovanih vozila, zahtevaju obnovu opterećenih glavnih putnih pravaca, ali i lokalnih saobraćajnica za koje je nadležno Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća. Imamo sad izgradnju železnice u Novoj Pazovi. Sigurno da će to doprineti razvoju i Srbije i ovoga kraja, ali u drugom delu imamo da će deo tih puteva biti, ne da kažemo uništeno, bit će oštećen. Znači to će se morati da se popravlja. Mi u saradnji sa policijom opštine Stara Pazova uvek apelujemo, izlaze ljudi na teren, rade, zaustavljaju te kamione da vidimo da li se radi o pretovarima. U Lokalnom savjetu za bezbednost saobraćaja koji funkcioniše pri opštini Stara Pazova ističu da se u prethodnih nekoliko godina asfaltiralo preko 57 km puteva. Više se ulagalo u te neke savremenije modernije sisteme nego po lokalnim ulicama. Vidimo da su ovi putevi, državni putevi, prioritetni putevi, mnogo više urađeni, a to i jeste cilj, zato što tu ima najviše saobraćaja. Lokalni putevi se rehabilituju shodno zahtevima i potrebama, dakle, na terenu. S druge strane, stanje bezbednosti na staropazovačkim putevima je solidno, kažu nadležni, a najviše hrabri činjenica da tokom prošle godine ni jedno dete nije stradalo u saobraćaju. Bez obzira što mi imamo 7 poginulih lica u prošloj godini, prema izveštaju uprave policije, mi ne spadamo u policijske stanice sa izraženim javnim rizikom, znači da je veći javni rizik u odnosu na broj stanovnika, broj registrovanih vozila na našoj teritoriji. Mnogi ne znaju, mi imamo najveći broj registrovanih vozila na teritoriji Srema i dalje ćemo se truditi da smanjimo broj posledica. To pre svega mislim na broj poginulih lica, broj teško povređenih lica u saobraćajnim nezgodama. U lokalnoj samoupravi ističu da je plan da se u narednom periodu izvrši obnova više od 35 km glavnih putnih pravaca i lokalnih saobraćajnica, kao i rekonstrukcije i asfaltiranje međumesnih puteva.